U emisiji Pretres nedelje, voditelj Ivana Šopić, ona je pokušala da uzdrma kave s ukućenima i da im skine sve maske. Svi samo pričaju o nezadovoljstvu, ali niko ne sme da izrazi mišljenje. Svi su se ućutali pred Đedovićevim sudom. Kada su ustajali da iznose mišljenje, ja sam bila kriva. Svi samo ćoškare i niko ne sme da ustane za stolom. Nemoj sad da skačeš, ne znaš da izneseš argument, kako možeš da kažeš za Miljanu da ne znaš za njen odnos. Ako zove uđe, bile su priče gde sam govorila da mi je on hit, sad su mi zajedno hit. Oni se nisu čuli skoro 2 godine, ali kad se vratio, vratile su se i emocije, to je evidentno da su jako zaljubljeni. Opet ta priča, igraš reality. Ovo ono, ma koga to zanima, to su prave emocije. To samo mogu ove kandruše da rade. Oni su toliko sezona bili zajedno, ne može to toliko da se folira. Zola mi je super, kažu da nije bio takav, rekla je Milena.